I pozdrav svima ljudi, Serbian Gamers ovde, sa naravno Đoletom. Đole tu je u pozadini. U pozadini, naravno. U ovoj epizodi pravimo onu novu kućicu tamo što je Đole u prošloj epizodu pravio mesto. Ja sam iskopao temelj, mislim, kako treba da se gradi, pošto treba nam i drveni pod i te gluposti. Čekujem samo, evo mi ga čest. Ljudi, u čestu smo nakupili resursa da se naprave 12 kuće, a ne jedna. Sad ćemo mi to časkom. Isteka će bude dovoljno za početak. Ne, some. Evo, odmah na početku, ljudi, greška. To ne sme da se dešava. Treba mi drvo. E, sad može. Evo. Ovde ide prvo drvo unutra, a okolo ćemo da metnemo kamen. Šta mi je? Vidi. Šutko. Pogubio sam se malo, pošto Đole snima ostale, a ja jedino samo oko kad se pravi kućica, pošto Đole i sam rekao da ne zna kućica da pravi. Tako da je ta čast pripala meni. Ljudi, krećemo prvo s temeljom, pa onda idemo na gore i ima kućica da bude ko bombona. Samo dok se napravi. E sad ne znam da li ću ja da stignem za 10 minuta da je napravim. Fuck. Ja se polomi živ. E. Čekaj bre, šta si igram prvo oko... Turiš ga lepo sve u krug i onda se popneš gore i odozgore iđeš sve polako. Će uspe valjda. Valjda. Nismo sigurni. Vidi, opet neće. Jo, mamica ti jebe. Kako sam se sjebao ovo. I to izgleda žestoko. Lele. Ovaj kamen briše ko lud. Da li će imamo mi dovoljno? Bili smo u onom... Onom, Đole, mani to, rafališaš ko blesa. Đole inače igra, kako se zove igrica, Đole? To. PUBG. E sad, kako sad da ga napravim? Ou, te pa me, brate, sam je vreno. Evo, ko? Ušao sam u prvih 10, imao sam 7 kila. Šta misliš, da li će ovo da stignem za 10 minuta? Za 10 minuta? Trebalo bi da stignem. Tako, pozdravim. Ljudi, izvinjavam se ako ćutim u nekim momentima, ćutim da se ne bi ovo desilo. Ćutim da se ovo ne bi dešavalo. Inače, ljudi, ako ne stignemo da završamo kuću ove epizodi... Završavamo u sledeći, to sigurno. Čekaj, ulaz ćemo da stavimo da nam bude... Šta ga znam, hajde ovde. Evo, znači tu stavimo rupu za dole da se može siđe. A unutra ima da je napravimo ko bombona, znači kućica ima da bude... Sad se mora silazi. Ne, nisam te vidio. Joj, nano... Ovo ćemo da stavimo za kasnije. Gode. Dobro, ne treba mi baš ovoliko, ću uzima još jedan stek. Sad prelazimo na bitniji deo. Rušimo sve četiri strane da bi mogli da postavimo stubove unutra. Inače, mi smo tek početnici na ovome čudu, YouTube-u, što se kaže. Tako da ne moram zameriti ako grešimo u nekim situacijama, šta se radi. Svako ima pravo na grešku. Pa čak i mi. Na grešku. To što kaže Đole, ako ste ga čuli, na greškama se uči. Trebalo bi, vidi ga, vidi ga. Izvinjavam se ljudi, refleksno mi klikci ruka ko blesava.
polako, ali sigurno kućica napreduje. Šta se dešava s ove moje ruke više? Izvinjavam se ljudi, pogubio sam se, ne znam šta mi je. A posle prelazimo na malo teži deo, to je krov. E sad, s koje strane smo rekli da će nam bude ulaz? Sa nešto, ove tamo. Znači, što se tiče klipova, znate i sami da se mučimo s ovim benditivom dok ne nađemo celu režiju, jer ne možemo nigde da nađemo celu režiju da skidemo. Tako da dok to ne nađemo, bit će klipovi samo oko 10 minuta. A čim to budemo našli, obećavamo, evo je Miloš, bit će klipovi od pola sata. Da, čim napravimo to, idemo klip od pola sata će raspalimo. Šta će igramo? Sve jedno, samo da igramo. Če igramo Far Cry Primal, verovatno. Imamo ljudi moji sve što vas interesuje, sve pitajte. Čekaj, znači tu sam rekao. Vezano za kanal, vezano. I znači ovde će da bude ulaz. Tu. Tu će ulaz da bude. Ja sad izbušim oko rupe. Ovde će prozori. Da. Tu će prozori. Pa... Može i ovde jedan da ide. Još 4 minuta. Još 4 minuta. Za 4 minuta ne verujem da ću ja ovo da stignem ljudi moji da odradim. Ali ako ne stignem u ovoj epizodi, u sledećoj sigurno, pojedemo na levac. I ljudi inače... Kaži slobodno što ste. Sljedeća epizoda, pošto ćemo ovu epizodu sada pravimo kuću, ako ne stignemo u ovoj epizodi, sljedeća epizoda izlazi ili večeras ili sutra, neko vreme. Večeras ćemo, verovatno, pošto smo mi brzi ko mašine. A, sad će mi ovde bude malo problem dok se popnem. Za to ću da iskoristim... Dobre? Ne, ove ću. One mi najlakše. Da ih rušim kamenje. Mnogo treba. Inače, ljudi, imali smo mali dva kamena krampa, dva kamena krampa, imali smo mnogo sitira, ali ne znam kako smo stojali da sve se trošimo. To potroši se djela vremenom. Mnogo smo kopali. Hi! Znao sam, nanu ti, naninu. Nema doktora i profesionalizam. Ja sam prozvao. Za padanje u Minecraftu, što se tiče, slobodno pitajte. Nemojte da nam zamenate što kopiramo muđu. To nije kopiranje, mi se samo šalimo tako. Gle. Bravo, ručno, troši vreme. Samo što je nama muđa... Idol. Idol, tako da kažem. Bukvalno. I zbog toga je po nekim situacijama da kopiramo. Ali bukvalno. Može da kopira ljudi paja. Dobro, će dobijemo za ovo optužbe. Ne može da dobijemo optužbe. Od muđu. Neće muđa dobar dečko. Dobro, stvarno dobro. Dobar lik, nego mi ne znamo šta radimo. Samo zato što je, meni je idol samo zbog toga što je uspio da napravi... Od nule sve. Od nule napravio sve. Joj, još dva minuta. Ljudima, još dva minuta imamo. Ne verujem ja da ću ovo da završim. Pravi deo da bude završen. Pravi deo završavam to sigurno, ovaj glavni. A posle nam ostaje još terasica napolje i ovo. I ogradica, ali to odmah čim pustimo ovo da se renderuje, snimamo odmah sledeći deo, nastavljamo odmah, čim se ovo završi, nastavlja se drugi deo, ne odjavljujemo klip, ništa, samo odmah nastavljamo posle. Samo da ne možemo ništa još tek smo počeli da snimamo, ne možemo da nađemo ni za Camtasiju, ni ti zašto da editamo neki klip. What the fuck se dešava, bre? Pa ne, tako. Još 50 sekunde. A, još malo. I meni još malo ostalo ovo da odradim. Ljudi, ja se stvarno izvinjam ako ću tim. Pokušavam da završim ovaj prvi deo, bukvalno. Ali nastavljam u sljedećoj epizodi, verovatno, koja ide odmah posle ove. Posam! Pa dobro, evo završali klip. I vidimo se u sljedećem klipu. Ide za nekako... Za sekundu, bukvalno. Ćao.